Kako je navedeno u Agenciji za privatizaciju među imovinom koje će se naći na prodeji su i stanovi na Novom Beogradu, vlasništvo preduzeća Rad kao i objekti Srbijanke iz Valjeva. Na prodeji će biti društveno preduzeće Utva koje ima sporna prava na imovini, nepokretnosti radničkog odmarališta u Vodicama u Hrvatskoj kao i IKOP iz Petrovca, čija je delatnost štavljanje i dorada kože, a ima 23 objekta površine veće od 6500 metara kvadratnih. Među subjektima čija će imovina biti oglašena za prodaju su prva srpska fabrika šećera Dimitrije Tucović i to oprema i sekundarne sirovine preduzeća. Zainteresovani će moći da kupe robne kuće i lokale napretka iz kovina, poslovni prostor u Beogradu građevinskog preduzeća Dom, proizvodni kompleks tekstilne industrije Niteks iz Niša u Medveđi, a na listi stečajnih dužnika koji će se naći na listi za prodaju su Bratstvo inženjering iz Zali Bunara, Industrija Mesa 29. novembar iz Subodice, Fadip iz Bečeja, Impex i Hins iz Novog Sada, Bačka Trans iz Vrbasa, Sloga iz Zmajeva, Novosadski Kontinental, Jugo Eksport Sistem, Jes Korporacija, Tamiš i Trgoprodukt iz Pančeva kao i nekretnine DD Trgovensko Banat iz Renjanina.